mi imamo tu utakmicu u Beogradu i možemo da rešimo sve tu našu korist. Večeras nismo zaslužili, kako se zove, da uzmemo ništa u Nici. Jednostavno bili smo mnogo loši na pasu, mnogo lopti smo čistih izgubili, malo kao da smo se uplašili, mada ne verujem da je to razlog da smo se uplašili, nego jednostavno večeras mnogo čistih lopti smo izgubili. A je vas hrabri to što ste imali bod u 77-8 minuta u džepu, što ste primili gol nakon odbitka i što ste mogli dobijete penal u završnici, ako nije bilo ofsajda, čini mi se da je bilo tu negde blizu? Ma ne, i da smo završili nerešeno, bilo bi nerealno, jer Nica je bila bolja večeras. Dali smo taj gol, probudili smo malo tu nadu, ali primili smo i autogol, koliko sam video. Ali generalno Nica je večera zaslužila pobjedu i da je bilo nerešeno, bilo bi nezasluženo s naše strane. Ali smo bili blizu sad. Da li je bio ofsajd, odakle smo mi sedeli, ja sam pitao sudiju i rekao da li ti vidiš to da je ofsajd. Kaže ne vidim, vidi moj pomoćnik. I rekao vidjet ćemo večeras na TV-u, on je samo prokomentar, to je već prošlost. Je li vam komplikuje nešto to što još nije odigrano utakmicu između Slovackog i Kjelna, pošto je jako loše vreme u Češkoj, što još ne znate taj rezultat koji možda vam donese neke odgovore za naredni susret? Pa ne, mi moramo da uzmemo bod. U nekoj matematici moramo da uzmemo bod, tako da njima želim sreću kad budu igrali tu utakmicu. Ne znam i zašto je odložena, to vi kažete na nevreme. Tako da mi treba se koncentrišemo na našu utakmicu četvrtak. Hvala vam puno i sreću nastavku. Hvala.